od Jigoro Kana do današnjih dana. Kako je ratnička veština japanskih samuraja postala olimpijski sport i osvojila svet? Veliki šampioni, veliki mečevi. Uređuje Vuk Rašović. Nedavno smo sa Slavkom Stanišićem najavili svetski šampionat u judu za veterane u Las Vegasu. I Slavko Stanić se postarao da me ne demantuje kao prognozera, jer sam ja 100% tvrdio da će on ponovo uzeti zlatnu medalju i naravno mi smo veliki drugovi, on nije hteo da njegov drug pogreši i vratio se sa ovom zlatnom medaljom koju vidite na ovim junačkim grudima. Slavko, dobrodošao. Dobar dan i bolje vas našao. Drago mi je zbog ove najave, setio si se obećanja. Ajde, pazi, Las Vegas je krajnje interesantna destinacija. Pretpostavljam da je to privuklo mnogo ljudi i da je to bio jedan od najmasovnijih šampionata među veteranima, iako je vjerojatno bilo i preskupo. Primamljivo u svakom pogledu. Bilo je 1500 prijavljenih. Na sam dan završnih tih akreditacija otpalo je njih negde 300 sigurno, što iz razloga da nisu možda dobili vizu, što je verovatno smeštaj. Nešto se desilo da je takmičara bilo oko 1200. Malo li je. To su najmasovnije judo takmičare. Amerika je privlačna i većinom je došlo dosta i znatiželjnika. Bilo je tu normalno i onih koji dolaze da prate, da gledaju. Ne takmiče se, ali takmičara 1200. Ti si nastupio prvog dana, je li tako? Ja sam imao tu sreću da nastupim prvog dana, ili nesreću, jer se nisam adaptirao. Daleko je reći da je to normalno odavde otići iz ove priče kad je ovde dobro jutro, tamo je dobro veče. Ja uvek tako pravim treninge u 11 prepodne i uveče u 9. Ovde sam imao kontra priču. U 11 uveče sam prvi meč radio da bi finale bilo u 14:30. Po našem vremenu. Po našem vremenu, da. Inače, to sve normalno. Tamo vremenski je to sve... Njihovo vreme, tako. Takmičenje je počelo sve normalno u onih njihovih 11. I onda je bila pauza normalno za finale 17 časova, a to je sve prevedeno na naški. Boga mi, duboko u noć. Moji momci i moji klinci iz kluba su čekali, nastrunjači su čekali, što je interesantno. U samom klubu? U samom klubu. Da bi mogli da otprate. Završili trening i čekali. A Wi-Fi sam imao, pa sam ih i pratio. Tako smo se gledali, ali sam se bojao toga. I pratili smo. Da. Pratili smo, ja nisam spavao, da bih sačekao i finale. Negdje, ja mislim, oko naših nekih dva posle pola noći sam imao informaciju da čekaš finale. E sad me molim, kaži mi koliko je to bilo mečeva i idemo redosledom. Imao sam žreb takav da sam za poželeti. Sa one druge strane je bio Mongolac koji je inače Yangbao, inače ti pošto si živa enciklopedija, sve znaš to. On je bio peti u Seulu na olimpijskim igrama i peti u Barceloni na olimpijskim igrama. 85. je bio prvak sveta za seniore do 71. Tada je bila kategorija 71, sadašnja 73. Međutim, on je radio to u toj nižoj kategoriji. Sad on je preko 100 kila, više nije taj Yangbao. Tako da je njega dobio Francuz, sledeći moj protivnik u četvrtfinalu. Tako da... Znači, mogu i seniorski prvaci sveta da nastradaju. Da, dešava se. Pa to je bio onaj slučaj sa Mongolcem ranije, što je njihov selektor. Olimpijska medalja. Olimpijska medalja. Vice šampion, sećam se. I tako da je sasvim drugo shvatanje ovoga našeg master veteranskog, nazovi, takmičenja. Oni ako se oslane na iskustvo, a ne podvrgnu se vrhunskom treningu, nemaju šta da traže. Upravo tako. Možda malo postoji ta sujeta i neko, možda ne verujem da postoji pocenjivačko bilo šta, ili randuri kad radi mora biti ozbiljan. Ovde se desilo to da je on ispao u prvom kolu. U prvom kolu ispao i ta kasnije situacija je bila, ja sam imao u prvom kolu Irca Kilena, meni dobro poznatog, 140-145 kila otprilike,
U drugom kolu mi je bio, da, rešio sam Irca. Irca sam rešio baš kondicionalno. Naterao sam ga i na kazne i nisam mu dao uopšte da me u klinč uhvati, jer on je opasan kad smo blizu. Sa tim dimenzijama. Da. E, nisam mu dao. Jesi ga naterao na tebi kazne? Upravo to, jer to je judo. Moram da ga krećem i gard je moj bio. Onda sam imao Francuza, isto meni poznatog. On mi se nekako izmigoljio i nisam, ne bi bilo fair play da sam to uradio namerno, ali zaista ti znaš što taj Morote sam radio, odnosno Eri Seven Age, i on mi je iskliznuo i tako da je bačen bez mog kontrole. Bez kontrole da sam ga držao. Dobio sam Vazari, to je tih 7 poena, i onda sam sljedeći put uradio sa držanjem, ali sam ga previše držao, poklopio sam ga i izgleda sam ga i povredio. Bilo je nešto sa ključnom košću, da li je prelom ili ne. Sad smo se čuli, kaže da je okej i da se vidimo. Da se vidimo, kaže opet na takmičenju. To je znači bio Ipon. To je Ipon bio. I onda sam, to je bio semifinal, polufinale i sad u finalu je Britanac koji je bio baš Stasic prvi put. To je onaj kad sam rekao u emisiji da mi je nepoznat, Malcolm, Britanac, koji je gledao to sve šta se dešavalo s Francuzom. Vidim da su nešto čukali tamo, gledali mene. I ja mislim, da, ja sam mislio da se radi o taktici. Taktika je bila, ne možeš verovati, koja mi izlazimo na finale. Vidim da je precrtan gore. Šta se dešava, da nije diskvalifikovan? Ne. On kaže da je doživeo povredu na samom zagrevanju za finale. I predameć. A stvarno je žustro radio. Žustro je radio na zagrevanju. Gledao sam čak neka tamo makivara postoji. Postoji neki džak, on je udarao nešto što nije baš svojstveno judisti. I ja sam bio ubeđen da će izaći. Tako je bio. I tako da sam finale nepopularno. Ti znaš da ja ne volim bez borbe. Tako da sam dobio sam ga. Dobio sam ga tako na ovaj način, ali... Šta da radimo? I to je sport. Da je dvoje naših na olimpijskim igrama dobilo mečeve bez borbe zbog povrede protivnika. Da, Ante Josipović iz boksarske priče. A i u judu, da. Otišli u borbu za medalje. Da, da. To je sve regularno. Nama je žao što on nije izašao da napravimo još jedan ipon, ali u redu je. Da, da. Dobro, znači, ove godine u Sarajevu šampionat Evrope, u Las Vegasu titule prvaka sveta. Ujedinio sam titule, to je ono što sam želeo za 24. godinu i ovo je ona cifra. Ja imam 67, 6 je svetskih, 7 evropskih, 6-7. Idemo dalje. Uglavnom sam doživeo ono što sam želeo. Amerika je ipak daleko tlo i... Imao sam malo, kažem, i tremu neku kako će to biti sa vremenskom razlikom. Međutim, sve se lepo desilo. Dobro, ali nije nam prvi put, pa bili smo dva puta u Majamiju, pa smo bili u Cancunu. Da, a ovdje sam baš dan ispred stigao, pa me to... Da. Odmah sam sutradan imao mečeve, tako da je to bio problem. A ono što se tiče Las Vegasa, zaista impresije, blještavo, šljašteće, sve... Nije čudo što ljudi hrle, jel da? Da, i to je ono... A u pustinji Nevade, jel da? U pustinji Nevade, okolo su peščane dine, silaskom sa avion kad je letao, gledao sam, dole je sve okolo pesak. Međutim, taj grad se ipak održao iz vremena, sećamo se i filma Kuma, i taj Al Capone, društvo, to je sve tamo obitavalo. Grad je dobar, veliki je, imali smo... prilike i da ga upoznamo. Bili su naši navijači tamo, naši gledoci, naši drugari, naši bivši džudisti koji su me proveli u posljednjem... Bivši džudisti, znači bio je Steva Marčetić. Steva Marčetić, zvani Stiv, Peca Stanišić, šampion naš. Bili su tamo vrlo dobri domaćini, izuzetni, da kažem. Sve je bilo proteklo onako u jednoj fair, korektnoj atmosferi, druženje maksimalno. I... jedino što mi se je smetalo, taj hotel Rio je popunjen komplet sa kockarskim aparatima i tu svega, to već nije prilagođeno. To niste mogli da zaobiđete. Ne, može. Ne, verovatno drugih hotela nema. Pa, upravo tako. Pa na ulici, to je svuda kockarski aparati. Aerodrom Las Vegas, moraš da prođeš kao kad nas prolazi kroz free shop, ovdje prolaziš kroz kockarski. Flipere, dobro. Neko će se vratiti. Rulete. Da, neko će se vratiti.
Imali ste 4 takmičara, uzeli ste 2 zlatne medalje. Mnoge bi se moćne ekipe poželjale da imaju taj rezultat. Meni je 14. smo mesto od 56 ekipa. Mislim, zaista. Da, 2 zlatne medalje. Veliki comeback našeg beke. Mijalković Miloša. Ja se nadam da ćemo ga imati kao gosta, nadam se iskreno. Kad dalje, dođu takvi borci, oni podignu nivo takmičenja. Vice šampion seniorski je dokazao da nije, on jednostavno nije stao isto uopšte trenizima svojim, je to dokazao, verovatno. Marko je velika nesreća tog dana bio. On je veliku, vodio je protiv borca i veliku tehniku je ušao, nije trebao. On jednostavno je hteo da... A imao je prednost, jel da? Da, prednost je imao i klizave su zaista strunječe, puno su bile. To je neki opet američki sistem poput ove medalje, koja ima 2 lice i naličije. Ovdje se vidi taj Las Vegas. Strunječe nisu po onom našem evropskom standardu, ali IGF je to odradio sigurno. Klizave su, po mom mišljenju, i nisu kvalitet onaj koji mi, verovatno je to možda i bolji kvalitet, ali nismo navikli. Tako da je moralo se dobro sasušiti tabani da se ne desi nešto. Mislim da je i to prouzrokovalo... Je li bio kontriran? Kontriran. Počišćen. Protiv koga? Što se Marku ne dešava. Protiv Francuza? Da. Dobro, oni su opaki. Oni su opaki, ali... I u sljedećem kolu, to je ta nesreća... On je ispao i njega pomogao. I Marko ostao bez repasaža. To je hendikep. To se isto desilo Bogiću. Da. To se isto desilo Bogiću, isto odličnom takmičaru koji je... Oni su na ovim turnirima bili zaista pripremljeni. Evropske medalje. Mislim da smo ovog puta bili baš u dobrom sastavu i jakom sastavu, nedostajeo si. Uglavnom su pitali tamo i za Luka, jel se vraća. Tvoj, inače, takmac veliki, Mogolac, Moldavac, je uzeo prvo mesto u jednoj znatno mlađoj konkurenciji. Sigurno, odličan je on. Tako da sve u svemu utisak je da je stvarno uspešno završen ovaj svetski kup, svetsko prvenstvo. Nadamo se da će na sljedećem opet opravdati to. Sigurno. Ne znamo gdje je, a nije odlučeno još. Obično zadnjeg dana se to odluči, nisu rekli. Znamo da je evropsko u Rigi. Biće na evropskom kontinentu. A evropsko je u Rigi. Dobro, ja sad ne znam, tu bi oni šetaju Amerika, Južna Amerika, Evropa, Azija. Azija je bila, jel tako? Bila je, da, Azija je prošle godine. Da. Pretprošle je bila Afrika. Onda bi vjerojatno doći vreme na Evropu. Pa možda i Australija. Da li se, to sad nije bilo? Nije bilo. Ne znam da li oni... Pa malo se pričuckalo tamo i o tome. Ajde da vidimo. Vidjet ćemo. Slavko, hvala ti. Hvala vam. Hvala. U gostima nam je Aleksa Milošević, prvotimac i na neki način jedan od zaštitnih znakova Beogradskog judo kluba, kod sjajnih trenera Nemanje Petrovića i... Milenka Milinovića. I Milenka Milinovića. Aleksa, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Nisi ti prvi put ovde, ali neke stvari ćemo možda i ponoviti. Ali za početak, šta je posljednji rezultat i uspeh koji si napravio? Pa, posljednji rezultat je Eurocup medalja iz prošle nedelje. Gde je to bilo? U Uđeru. U Uđeru. I koji si bio? Bio sam drugi. Drugi si bio, bravo. Znači, srebrna medalja. Šta je bilo potrebno da uradiš da bi osvojio srebrnu medalju na tom velikom međunarodnom turniru? Pa, trebalo je se pobede. 5 mečeva. 5 mečeva da bi bilo zlato. Ja sam pobedio 4. 4 doma. Dobro, srebrno. Što kažu, malo li je. To je evropski kup za kadete. Da. Za kadete. Je li tebi ovo prva godina kadeta? Druga. Druga godina kadeta. Koliko je to? 16 godina, jel da? Da. 16 godina. Ti si već u srednjoj školi. Kojoj? Druga godina. Druga godina? Medicinske škole. A, dobro, pa ti se naoružavaš znanjem. Hoćeš li to poslije da nastaviš? Pa, ne vjerujem. Ostaćeš na tome, jel da? I na sportu, pretpostavljam. Pa, ići ću vjerojatno na DIF ili... A, dobro, tako, dobro, dobro. Znači, ipak ćeš ići da budeš fakultetski obrazovan, a ovdje ćeš steći jedno lepo znanje koje će ti koristiti i u treninzima. Pa, ajde malo
da oživimo taj nastup u Đeru. Prvo mi reci, da li si možda registrovao koliko je tu bilo stranih takmičara, odnosno predstavnika stranih reprezentacija? Bilo je baš međunarodno, jel da? Da, pa bilo je, ja mislim, oko 500 takmičara, možda malo više. Čoveče, bravo. Iz svih evropskih zemalja, jel da? Da. Je li bilo neko koji je bio van Evrope? Pa mislim da nisu. Ne, jel da? Dobro, Evropa. Dobro, Mađari imaju odličan džuri, odličnu organizaciju. I Đer je mesto poznato po velikim zbivanjima. Pretpostavljam, pošto to nije bilo davno, to je bilo kada, pre koliko, 10 dana, jel da? Pa tako. Da se dobro pamtiš, da pamtiš dobro sve mečeve. Da. Krenemo od prvog. Pa prvi meč sam radio sa Austrijancem. Njega sam udavio prvi napad s Ode Džime. Njega sam već bio dobio u Budimpešti ove godine. Dobro. Tako da sam se već sreo jednom sa njim. I imao si jednu sigurnost da će i ovog puta biti tako. Da. Iako ne mora da bude tako. Nadao sam se. Dobro. Zatim? Onda drugi meč sam radio sa Ukrajincem koji me jednom već bio dobio ovde u Srbiji na Combat Gamesu. Dobro. I s njim sam radio 3 minuta 4 golden score i dobio sam ga na 3 kazne. Dobro. To je najteži način. Znači, ipak da si bio pripremljeniji od njega. Da. Posle? Onda sam u četvrtfinalu radio sa Izraelcem. Njega sam isto s Ode Džime uhvatio u zahvat. Držao sam ga 10 sekundi, dobio vazari i održao skor do kraja. Bravo. Onda je bišlo, i to je bilo polufinale, jel? To je bilo četvrtfinalu. U polufinalu? U polufinalu sam radio sa Gruzinom, njega sam bacio Ostogari i tako sam ušao u finale. Ostogari za Vazari, jel da? Za Ipon. Za Ipon, bravo. Pa tu, znači, u zadnjem meču, u tom polufinalu si bio bolji od... Bravo, da. Ostogari, jel alvera. da nemamo možda snimak toga. Pa, ja nemam sad kod sebe, ali... Ne, nema veze, ali to imaš snimak, jel da? Ne. Odlično, to ćemo mi onda da prikažemo našim gledaocima. I onda si u finalu sveo koga? Azerbejdžanca. Dobro, oni imaju olimpijske pobednike, imaju... Koja je to kategorija, Aleksa? Do 55 kg. Do 55 kg. Znači, sledeće će ti biti 60. To će već biti seniorska konkurencija. Da li teško održavaš ovu težinu do 55 kg? Pa... Jesi sklon da pređeš ili... Da li skidaš da bi bio do 55 ili ti je to prirodno? Pa imam oko 57 kg dobro. Prirodno, tako da nisam još planirao da pređem. A, dobro, to ti je tako, da. Sa 57 bi bio u 60 ipak u manjku. Da. Kako je tekao meč sa Azerbejdžancem? Pa većinu meča uglavnom se odvijela borba za gard i onda me on sekao njegovim napadima, pa ja nisam stizao da uđem pre njega. Da, dobro. Je li to završeno na kazni ili uspio nešto ih plasira? Pa on je ušao kategorumu možda 10 sekundi pred kraj, ja sam probao da ga kontriram i iz tog pokuša sam ja pao na Vazari. A, to je onaj prevrot, jel da? Nikol. Da. Dobro. Pa to je bravo, ali bravo da si pokušao. To je teško kontrirati. Da li ti nekad pođe za rukom da neko kontriraš? Pođe. Dobro, i onda se, dobro. Ali Azerbejdžanci, oni u tim nižim kategorijama vladaju. Veliki uspeh, čestitam. Hvala. Kako ti je prošlo, ovo je sad već tako reći, skoro završena godina. Kako ti je prošla godina? Pa krenula je dobro. Onda sredinom godine sam imao Eurokupove i Eurosko. Tu se nisam najbolje pokazao. I sad u posljednje vreme opet krenulo na bolje i ostalo mi još jedno takmičenje. Mislim da ću ići u Solun sledeće nedelje. Na Eurokup još jedan i mislim tako da će to biti posljednje takmičenje u godini. Dobro. Mi očekujemo da nas sa tog takmičenja izvestiš, pa da nam pošelješ neki snimak i nadamo se još jednom lepom Ostogariju. Bilo u polufinalu, a najbolje u finalu. To početkom godine, kad ti je dobro počelo, na šta si mislio? Pa imao sam državno i beogradsko u Srbiji, tako da. I šta si tu uradio? Nemoj biti stidljiv. Bio sam treći na beogradskom. Medalju si uzeo, bravo. Da, i prvog države. I prvak si država ove godine, za kadete, da. Do 55. Da. Olover, Aleksa, pazi. Prvak države i vice šampion u Đeru. Dobro, kako u tom klubu gledaju na to? Pa, ovi manje poštuju, ali ovi stariji su navikli, tako da. A kako se gleda u porodici Milošević na tvoj rad? Pa, ponosni su. I prirodno. Guraju medalje da nastavim. Dobro. Znači imaš potpunu podršku. Dobro, ti imaš i sestru koja je šampionka. Ona to malo flegmatičnije prihvata nego ti, ali je redovna, je li? Pa, jeste. Krenula je u posljednje vreme opet redovnije da bude, tako da
vratila se. Dobro, premalo velike rezultate. Očekujemo mi. Iva, ako bude htela, njen talenat će dovesti do vrha, nema govora. U zadnje vreme vi ste se na neki način osamostalili kao klub, jel da? Da. Imate li sve uslove za vežbanje? Imamo. Imate. To je tamo dole u onom centru velikom, jel? Pored Kapitola. Pored Kapitola, tu je sala u kojoj ste i ranije bili, jel da? Da. Dobro. Ako bih sada postavim tebe pitanje što sam postavio i plivačima, ako bi sad neki roditelj ili neki deda hteo da ovede svoje dete ili unuče, kad bi to bilo najizgodnije i na koju adresu? Sa koliko godina? Ne, sa koliko neka mogu. Vi verovatno primate i od 4 godine, jel da? Pa primamo. Pa imate. Ali nema veze, recimo može i 20 godina, reši onda krene. Gde bi trebalo da dođe? U koji klub? Ne, ja znam, u vaš klub, ali gde? Kako li? Koja je to adresa? Tačno. Pa ne znam tačno adresa. Ali tu pored Kapitola, jel da? Da, pored Kapitola. U koje vreme? Pa oko 6. Oko 6 sati, jel da? Dobro, dobro je. Imali, sigurno imate. Tamo imate i onaj prostor gde roditelji sede, jel da? Da. Dobro, odlično, odlično. Pa ništa, Aleksa, da ti poželimo dalje uspehe. Držimo palčeve za Solun. Ovo sad kako je krenulo, ima, tamo će isto biti brojna konkurencija. Veliki broj ljudi se prijavio. Doće mnogo Turaka. Sigurno iz balkanskih zemalja će biti puno. Da. Koliko ide tvojih iz kluba? Pa 5-6. 5-6 će ići. Jel vas Nemanja vodi? Pa ja mislim da hoće, Nemanja. Ništa. Pozdravi tvoje u klubu, upravu, trenere i još jednom čestitke za vaš rad. Važno. Super. U poslednjih 10 dana dva sjajna međunarodna turnira za najmlađe i mlade. Jedan u Bečeju u organizaciji judo kluba Mladost i drugi u Beogradu u Šumicama u organizaciji judo kluba Žandarmerija. Sportski radnici u judo kluba Mladost na čelu sa Miloradom Lončarevićem i uz asistenciju Vencislava Jankovića i svih onih koji su oko kluba okupljeni, napravili su jednu sjajnu sportsku predstavu sa preko 500 učesnika i sve je bilo na takvom nivou da su i roditelji, i deca, i treneri vratili se prezadovoljni tom sjajnom organizacijom i tim najtoplijim gostoprimstvom po kome su organizatori tog kluba poznati. Odmah iza toga, znači nedelju dana posle, judo klub Žandarmerija na čelu sa Vučkovićem i Vladom i Tamarom, to je bračni par posvećen judovu, napravili su turnir na kome je bilo preko 700 učesnika u sportskom centru Šumice i to je takođe bio jedan od pravih praznika judoa. Ono što judo organizaciji treba čestitati i klubovim organizatorima i celom sportskom savezu, to je da se ta takmičenja odvijaju na najvišem tehničkom nivou u sve potrebne uslove da to bude vrhunski na međunarodnom nivou, onako kako se prave najveće međunarodna takmičenja, sa sjajnim suđenjem i s druge strane sa velikim brojem učesnika. I pritom skoro svake nedelje, ili možda baš svake nedelje, tokom godine u nekom od naših judo centara ima taj judo turnir za mlade i najmlađe. I on je uvek međunarodni i on uvek okuplja na stotine i stotine dece i mnogi sportovi bi bili, pogotovo borilački i svi drugi, bili bi srećni da imaju toliki broj mladih koji tako predano žive za takmičenja. Tako da mi posle iz te konkurencije dobijamo mladiće i devojke koji postaju juniorski prvaci Evrope, kadetski šampioni sveta, tako da je to jedna garancija za budućnost i zaista nam daje pravo da gajimo najlepše nade, a da kažemo da Nemanja Majdo, Aleksandar Kukolj, Strahinja Bunčić, Milica Nikolić, Marica Perišić i drugovi, Milica Žabić, imaće dostojne naslednike. Tu
Tunjevina Perla prirodno je bogata omega-3 masnim kiselinama koje povoljno deluju na rad i funkcije mozga. Razmišljajte zdravo. Razmišljajte o La Perla tunjevini. Tunjevina nemačkog kvaliteta po najvišim svetskim standardima i sa najviše različitih ukusa. La Perla, kvalitet koji se prepoznaje. Sa tradicijom dužom od 100 godina, pravo iz srca Italije, jedna porodica pretočila je svu svoju strast u kvalitet i inovaciju. Na naše stolove donose nam prefinjen i originalni ukus jedinstvenog povrća. Muti, jednostavno paradajz. Od Jigoro Kana do današnjih dana, kako je ratnička veština japanskih samuraja postala olimpijski sport i osvojila svet, veliki šampioni, veliki mečevi, uređuje Vuk Rašović.